Benčević. A ono što ću vam sad demonstrirati jesu najrazličitije vrste prdeža. Znači, prdeža. Prdeža. Da, da, dobro ste čuli, prdeža. Evo ovako. Jedemo pasulj, jedemo trešnje, jedemo svašta nešto, u Srbiji se od uvek dobro krkalo i, jel tako, kada se najedemo, znači, najrazličitijih namirnica, shodno tome su nam i različiti gasovi, odnosno prdeži. Kakvi sve prdeži postoje? Evo ovako, imamo prvo ovakav prdež. Zatim imamo nešto ovako, ovo je onaj, prepoznaćete da li je pasulj u pitanju ili nešto slično. Zatim imamo mokar prdež. Dobro, zatim imamo onaj sitni koji jedva izlazi, jedva. Dobro, zatim imamo onaj grom prdež, što ja kažem. Zatim imamo ovaj ovakav. Zatim imamo ovakav. I tako dalje, i tako dalje. Ja imam talenat. Ha!